sam repertoar je takvog karaktera, probat ću da vas nasmijem, da vas raspoloži. Ovo je jedna ekipa koja će ove godine nastupiti na brojnim međunarodnim takmičenjima. Znači bih htio da pohvalim moje učenike da su prošle godine ispisali ono, da kažem, istoriju muzičke škole sa 40 nagrada na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Želim da pohvalim moje učenike da su i ove godine izdržali jedan tempo, imali smo 3 nedelje raspusta, što je meni odgovaralo kao profesoru i mojim učenicima. 15 sati sam radio dnevno i moji učenici su takođe izdržali taj tempo koji sam im nametao, ponosan sam na moju klasu. Večeras ćete čuti ne ceo program, neko će svirati jednu poziciju, neko dve. Dobro da čujete jedan red i vidjet ćete koliko vređite. Počela je školska godina, ovde je direktor, meni to baš ne odgovara, rekao je direktor, kada podigne sprat, Gorane, dobit ćeš lično od mene jedan kabinet, gde ćeš da radiš 15 sati dnevno i dobiješ od mene jedan krevet na spavu. Tako je. Jeste šala, ali... Ali kažem, tu je direktor, ja se zahvaljujem i mom direktoru na što je ovdje, ja sam iskren čovjek, ono što kažem što mislim. Zahvaljujem se zato što me prihvatio tako kako jesam ja. Ne volim mnogo da radim po šablonima, po okvirima. Od mene učenici kako ima čas kad hoće. Mogu 7 ujutru, mogu 10 uveče, mogu 1 noć, mogu 5 ujutru. Znači svakom učeniku sam na raspolaganju. Mada direktor mi je rekao, Goran, ja znam da si ti umetnik, ali možeš malo da budeš i profesor. Kad ih još mogu da kažem, čućete večeras moju klasu, mi imamo još mesec dana do prvog takmičenja, to će biti sigurno još 30% bolje. Znači imamo još mesec dana, po 15 sati dnevnog rada, svako po 3-4 sata. Tako da očekujem i ove godine odličan rezultat. Da pohvalim malo sebe, takmičenje još nisu počela, poznam se da budem u 4 međunarodne žirije koje su držale ovaj. Da najavim prvog kandidata, on je ove godine prešao iz klase Gorica Mileteć u moju klasu. I šta mogu još da kažem? Da, u moju klasu je svako dobrodošao ko želi da radi. Ja sam rekao i direktoru, ja se ne opterećem da li će imati 20%, možda 30%, ja ovaj posao radim iz ljubavi. A mogu da imam i 300% direktor, znači 50 učenika mogu u moju klasu da bude, ali ti će da platiš 100%, tako? Znači svako, ja imam jedan specifičan pristup radu sa učenicima, takođe želim da pohvalim i kompletno ceo harmonikaški odsek. Mi smo godinama imali zapažene rezultate u Srbiji i što se tiče toga mi smo među vodećim odsekom Srbije. Znači, htio bih da najavim prvog kandidata, obično sa rađenjem sa roditeljima, sa svim roditeljima i to je najvažnije za jedan uspeh saradnje među profesora, učenika i roditelja. Ako neko i profesor i učnik i roditelj hoću u tom ovom radu, to ne mislim. Hteo bih da najavim prvog kandidata, Stevana Tomića. Jedan aplauz za Stevana Tomića. Što smo tu da zajedno predstavljamo vaš rođendan, koji je inače 29.
februara, svaki prestupni godin, dakle zato i ove druge godine. 10 pravih godina sam slavio. Dolazi na časove kod mene i posle sa Fedom dolazi u 7, 9, 10, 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 10
To je moj termin kada najbolje radim. Najavio mi Marka Aranđelovića. Thank you.
tako da najavim sljedeći kandidat. On je prošle godine bio laureat takmičenja za snajperovce, 8 prvih nagrada. Jako meni drago dete, on je priroda, spontan, opušten, kasni stalno na času. I ja pitam Mirjanu, zašto Mihajlo kasni na času? Ja tako zakažem u času 6 uveče, Mihajla nema. Ja izađem da ispušim cigaretu 6:10 i vidim Mihajlo ide u susret. Pa to je pravi umetnik, Mihajlo Đurović, ajde, umetnik i nikad ne žuri. Jer umetnici nikad ne žuri, uvek stižu. Pa tako, a umetnici ne važe na sat. Kad ćeš ti da budeš kako rasta, šta bi bilo? Ne, rekao si želiš da budeš za petom, svoj želi da bude mali petom, kompozitor. Kada ti imaš časove kod profesora? Izviraš zahtjev u poziciju tamo da učuješ mesec dana da to radimo, a isto kao nekdeš učiti značajni čas. A imamo još mesec dana po 3 sata da imamo da ražu. Sad se to bi najbolje što pomaš. Thank you.
pitanje sljedećeg učenika. Diplomirujemo u Akademiji Vesi, radim iz 20. godina u školi Stjepan Kristić. Sljedeće nešto u mojoj rođendanskoj Thank you.
vodim orkestar srednje škole već 20 i nekoliko godina, ali kažem, dobrodošli su svi učenici. 50 učenika, 100 učenika, svi. Ko hoće, kod mene može. Kod mene može, samo može se. U samo to ništa više direktora, ništa više. Kako da najavim sljedećeg učenika? Za 23 godine svog pedagoškog rada takvog učenika nisam imao vas. Lepo vas pitan, kulturan, iskren, pošten, uvek mogu na njega da se oslonim. Uvek da će on nešto da odredi. Nikada ne kasni na časove. Ja ne znam za 3 godine da li je imao 2-3 izostanka. On vežba 10 sati harmoniku dnevno. Molim vas, aplauz, 10 sati! Vežba naravno pod mojim kontrolom i ne samo Duša Mišković, svi ostali učenici. E, ja tu učenicima ne verujem. Kažu, profesor, mi ćemo kući da vežbamo. E, tu ne verujem. Ne, vežba ćete ali pod mojom kontrolom u školu. I ja onda učenik rasporedim učionicama, zadajem ih, obilazim ih. I tako da... Duša Mišković, direktor, ja mislim da mi je učenik treba da se nekako. E, to voliš da pide. Ja sam pitao Dušana kad poraste. Ovom inspiracijom dobijem je najbolj profesor Bora. Kaže, profesori, ja bih volao da porastem da budem kao vi. Tako da radim sa đacima. Ali ne 100%, 80%. Hoće dečko malo da uživa u životu, provodi, tako da. Dušan Mišković, dođi. Ja za ovog učenika ne brinem da će da upiše akademiju i da će biti dobar student i sutradan dobar kolega, slavan učenik. Ko me veruje, pa jako je teško danas nekome verovati. Jako je teško, pa ja njemu verujem. Bit će mi žao kad bude otišao iz moje klase. Naši smo se jedni. Našao šta je se tako? Tule, izvolite. Thank you.
Thank you.
mjesec dana po 10 sati, pa to ima bre, ide još 30% gore. I direktor te oslobodi 10 dana škole i to je završeno. Tu ono je slobodno svi. I sad to nama direktor podeli kapici, mi imamo dolazimo na posljednom aparat, kapicu, sve. Direktor meni uči kapicu i ima vidno da je 10 dana se ne prijavio. On mene zove telefonom, gore ne, nisi se prijavio. Ja kažem direktor reči. Ja stavim karticu, ali kartica neće da mi kaže thank you. Kaže, to je nemoguće, gore ne dođeš sutra kod rada. Ja dođem kod direktora, pođi sa mnom, kaže meni, direktor, mi se spustimo do rada. Direktor uzme karticu, stavi na onaj aparat, vi se stvarno neće thank you da kaže. Pa ja vama direktora lepo kažem da neće da kaže. Inače, želim da pohvalim direktora da je odličan menadžer škole, da je dosta uradio za školu, dobili smo pomoćnu zgradu, mnogo prostorija, mnogo instrumenta, mnogo uradio za naš harmonikaški odsek, dve harmonike sa basnim baritonima. U planu je podizanje, koliko? 10.000 evra su plaćene te dve harmonike i evo, moji učenici, Bobanovi i ostali, mnogo nam znači da se podigne sprat i direktor je držite za reč moja učionica jedna. I kraju, što da plaćam kiriju, što da plaćam kiriju? Pa je svi, ma evo, svi su sve oci ovdje. Na kraju ćete čuti moj orkestra, a posle na kraju još nešto lepše. Želim da pozovem isto za 20 godina s vama s orkestru, sam toliko toga prošao, brojne nastupe, otvarao sam dva međunarodna takmičenja u Smederevu i Bijeljini, tako da nešto najbolje što sam doživio u svakosti. Dragi moji učenici, izvolite.